Kakav face. Mi idemo dalje, gledate Zornjak. Imamo još dvoje divnih gosti. To je Minja Marčeta, jesam dobro? Jesam. I Stefan Mančić. Marčetić. Minja. Ćao. Hvala. Bolje vas našla. Izvoli. Stefane, čao. Dobro mi došli. Izvolite. Vodica, može? Može. Može, može. Evo tebi pink, tebi žuta. Hvala. Evo mi smo donali jedan poklon za tebe. Era ti je donao mlijeko, od nas šolja za mlijeko. Tako je, bravo, hvala. Šta da kada? O, to je to. Etno-akademski orkestar. Akademski, pardon. Etno-akademski orkestar. Ili tako se kaže, dobro sam. Inače, Stefane, ti si etnomuzikolog, šef etno-akademskog orkestra. Tako je. A dami imaju prednost, ali poslije će dama da nas počeste i sa par nota, ja? Tako je. Ako mogu dobro da primijetim. Ko ste, šta ste, čime se bavite, predivni ste, ljudi vas vole, lijepu tradiciju. Izvolite. Sve si sam rekao, mi smo etno-akademski orkestar, to je, kažem, grupa mladih ljudi koji su okupili na muzičkoj akademiji sa ciljem da neguje tradicionalnu muziku, da je prezentuje, da kažem, malo novim aranžmanima. Prenosimo to na mlađe generacije, na publiku. Oni uživaju, mi uživamo sa druge strane scene i eto, prosto ta neki spoj. I uspjeh je siguran, imam. Jeste. Da, zagarantovan. Minja, kako je biti dio tog orkestra? Pa za mene je to posebna čast, jedno posebno mjesto. I mislim da je jako važno što gajemo našu tradiciju. Zašto? Jer naša muzika ima jednu posebnu emociju. Mislim da to svi osjeti. Tako da mi kada sviramo zajedno i kada nastupamo, prosto izražavamo ono što ne možemo riječima, a još manje da o tome čutim. Da. Koliko je vas tačno? Kako ste nastali? Koliko sad broji članova? Nas inače ima 12. Danas smo nas dvoje, ali nas je 12. Nastali smo jedno večer nakon predavanja na akademiji. Evo, to je to. Vidimo vas. Jedno večer na akademiji smo se skupili, pričali i rekli zašto mi ne bi napravili jedan orkestar. Eto, da prosto se bavimo tim što volimo, što najbolje umemo. I odmah moram da kažem da smo, eto, mi ponosno imamo saradnju već... Vas i 12, znači 11 i trener, jel? Ne, ne, nas 12, a muzičara, ja ih vodim i to je to, ali i trener, da, razumijem. Ako ti je trener i nije 11, ovo igra, dobro, šal na stranu. Tako je, i mi, eto, već od 2016. godine imamo saradnju sa nacionalnim ansamblom Venac iz Gračanice. Isto tako i sa javnim preduzećem Pošta Srbije, kulturno-umetničko društvo Đoka Pavlović, čije prostorije koristimo i za probe tu u Takovskoj. I sa ansamblima u Dijaspori, najkvalitetnije društvo Slovenije i Nemačke, tako da, eto, ima nas svuda, što se kaže. Gdje su vas mogli čuti, vidjeti? Pusti bolan Minji nešto da kaže. Upravo se to i te ovako rukom. Gdje si se putovala? Pa na razne mjesta. Evo nešto što ostao utisak na mene, možda je Gračanica. Tamo smo bili par dana na Kosovu, zaista jedno izuzetno iskustvo. Banja Luka. Pripremili smo se i za Dijasporu. Međutim, omila nas je ova korona. Ali dobro, ti planuje svakako stoje. Mislim, samo čekamo da se realizuju. Dobro. Jesi nešto propustila? Nisi. Da, kakvi su planovi? Mislite ovo sad da će nekako poboljšanje ovih mjera svega ovoga? Vidim ovdje ljudi u novina spričao kao eksperimentalni koncert, ne razumijem, ali ajde. Hoće li vas gdje, sad ćemo eksperimentalno, da počestite raju u Dijaspori? To je kao ćemo biti eksperiment, ali mi planiramo, što se kaže, mi moramo, život mora dalje da ide. Mi planiramo da pravimo koncerte. Vi ste u ovom broju 12 ili mogu ljudi da vam se priključe? Kako to ide? Mogu da nam se priključe. Nas ima 12 i je stalna postavka. I onda nekad se desi da neko iz nekog razloga ne može, pa mi nađemo zamenu. Tako da imamo mi tu, što se kaže, rezerve. Mogu neko da nam se javi, neko ko bi volio da bude? Može da nam se javi, naravno. Može na naš Instagram profil da nam se javi. Pa ćemo da vidimo. Instagram profil je kako ono ide, tačno sve nam? Etno-akademski orkestar. Sad su ljudi rekli, možete šutat malo, šuti danas, ajde odlazi, ne dajte više pri mikrofon, onda priđe mikrofon. Imamo li neki video, samo pitaj Luđakim, imamo video. Imamo ovaj od danas ronda, ajmo pogledaj malo da vas čujemo i ovo, pa da, hvala. Luđakinja je, ali divno.
Evo nas nazad, znamo divni gosti, Minja Marčetić. Da sam dobro, i Stefan Mančić. Ovo je bilo gdje? U Narodnom muzeju. Ovo je bila proba pred jedan veliki skup Ministarstva pravde pod pokroviteljstvom Europske unije, gdje smo mi imali čast da nastupimo. I moram odmah da kažem da smo večer posle toga nastupili u Vili Mir, gdje smo bili jedini orkestar ovog tipa, tradicionalno koji je nastupao u Vili Mir, imao čast da tamo zasvira. Ko ti repertoar biraš kao šef ili...? Pa, repertoar nam se bazira na tradicionalnoj muzici, znači seoska i gradska muzika ove naše lepe zemlje. Da. I onda prilagođavamo, naravno, potrebama publike, potrebama koncerata. Kako je najbolje da se ljudi jave? Preko Instagrama ili...? Preko Instagrama najbolje. Tamo redovno imamo ažuriran profil, redovno pratimo, tako da slobodno može tamo da nam se javi ko želi. Pa... Etno, bi si potpisali su vas više puta, čisto da još jedno... Etno Akademski orkestar. Pa, je vrlo jednostavno. Tako je. Molim te, Minja, ovo je flauta, je? Jeste, flauta. Dobro, šta ti je lakše, da staneš ili ustaneš ili da sjediš? Pa, poželj, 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 poželj. Može, tako lijepo, ovo izvoli. Samo da, to je flauta, da? Jeste. Ili uvijek ta boja, ili ima druga boja, ne? Aha, ovo je materijal, od srebra se pravi. Postoje i zlatne, dobro, one su malo... Aha. Ekskluzivnije, o tako, malo teže da se nađe. To je posrebreno, a ono ima pozlata. Jeste, ima iskroz od zlata, pa da. Samo ima lepši zvuk. Ima. Ono ima ljepši zvuk. Lep, masan, onako topo zvuk. A platina, nima li šta iznad zlata? Ne, ne. Dobro, znači i srebrne i zlatne. Pa da. Dobro, ti si za sad vice šampion što se tiče. Za sad. Plavati. Dobro, i tu je sve srebro. Ovo je sve od srebra, ovo je posrebreno. Aha. Eto. Možemo te čuti, molim. Hvala. Hvala. Minja Marčetić. Etno Akademski orkestar. Ovo je? Ovo je Libertango od kompozitora Piazzolla. To je Piazzolla? Da, Astor Piazzolla. Da, bravo, divna si. Koliko je teško svirati flautu? Flautu? Leži, aplaudirala da se ovo ne mora mi pohvaliti, bo isto ima i ukusa. Koliko je teško? Pa delo je jednostavno, tako zvuči nekako virtuozno. Delo je jednostavno, ja sam meni s jednom trubu, ali inače svi ti duvački instrumenti kao ajde, ništa, kako ovo, ja vjerujem i sad kad probao onaj... Jeste, treba dosta godina. Ne, ajde ti, duni ti, sebi, kad ti kupiš zlatnu flautu pa ću duvati. Treba dosta vremena, prosto da se nauči kako se postoji položaj usana da se proizvede ton. Da, nekako nije to sad ono kao... A pa nije. Ne, ja ovo... Gune pa se dobio, treba to da se vežba. Tačno, ja, kako je ova... Godine vežbanja. Dobro, ti si završila akademiju, naravno. Jes, da. Dobro, i flautistkinje si, tako kažeš. Jeste, diplomirani flautista. Ovo ja sam doktorirala pre dve godine, tako da eto, prosto, nije samo da se bavim klasikom, to jeste moja ljubav. Ja sam doktorirala na tu temu. Ali ja čekam da mi Stefan zove kad imamo neki nastupe, snimanja. Tako da tu mi je
Pa neki odmor za dušu, ajde tako da kažeš. Počestiš se. Yes. U stvari svi se počesti. Nešto za dušu nocir. Ono, stalno imamo etno kuće, etno sela, etno ovo. Mislim, lijepo je to kao turizam, varijanta i toga, ali ovo je nešto što je, ono, što je tradicija. I tamo onaj, postoje neke stvari koje su vezane za očuvanje iste, ali ovo je ono, i koliko je teže svirati tu neku epohu, ajmo reći, od, nemam pojma, nešto što je, mislim, na modernu, ja nisam nikakav muzički filantrop, nego govorim, ajde sad reći šta je epoha, bez obzira naša ili ova. Aha, kada sviramo tradicionalnu muziku, tako? Pa skroz je drugačiji pristup. Čak i neka prave ovo sviranje, koliko da ne. Klasika je možda onako više u okvirima, tačno se zna šta smije, šta ne smije, ovdje ovako, ovdje onako. E, ovdje u našoj tradicionalnoj postoje određena pravila, ali neko koju volim, pošto treba da se nese neka posebna emocija, ja to uvijek kažem. I predstavljamo tako naš narod. I nekako, mislim da se jedan narod najbolje može upoznati kroz muziku. Prije nego da se pogleda neki film, pročita knjigu, možda čak i otputuje. I zato mislim da je ta tradicionalna muzika posebna. Je najbolji indikator. Po univerzalan jezik, da. Da. Dobro. Možeš slobodno Stefanu ključi, ja kako ti rekao, nemoj ključi, on više nije kako, uvijek tako fine, jel? Jeste, jako je. Šalim se. Najavi, molim te, gdje se imate koncerte, kakvi su vam planovi, kako ljudi mogu da vam se jave, kako je jedan omaž. Na kraju. Jeste, pa nama su planovi vezani, kao što kažem, za nacionalni ansambl Venac, za kuću Đoka Pavlovića, ono preduzeće Pošte Srbije. Nadamo se da će biti Tarovska smotra, prošle godine u Parizu trebala da bude, zbog pandemije otkazana. Nadamo se da ćemo ove godine imati više sreće. Isto Pariz. Nadamo se da će biti Pariz. Mi bi voljeli da bude Pariz. Vrlo logično, bolje, ne. Pošto svake godine to menja mesto. Nadamo se, eto kažem, taj Pariz. Koncerti, naši solo koncerti, prvi beogradski koncert, nadam se da ćemo uskoro moći isto da održimo. Dobro, sad ide i ljeto, možete neodgovorno, čuo sam taš nešto, imali ste nešto zvali da igram predstav, pa kod tamo, ono, mislim, bit će i koncerata, pa ono, da znate da ima prostora. Pa eto, nadamo se i tome da ćemo moći baš to i na otvorenom. I u septembru planiramo jedan veliki jubilej gde treba mi da učestvujemo, to već evo mogu polako i da najavim. U septembru posvećeno 30 godina smrti od čuvenog Miodraga Mije Krnjevca, kompozitora i harmonikaša, gde će jedan akademski orkestar iznati deo programa. Tako da, eto, vi ćete pozvani i vi da prisustvujete. Bože zdrav, hvala vam veliko. Znači, puno je planova, nadam se da ćete ih sve ostvariti, zaokružiti se tu priču. Kako ljudi da se javi, ovi mladi, novi koji ne može, negdje ima nešto drugo, to pa da... Kažem, najbolje to preko Instagrama, pa ćemo mi onda stupiti u kontakt sa njima. Moraju biti završeno, ona muzički potpunost. Tako je, prosto zato što mi imamo, kada je sezona puno nastupa, puno tih nota, puno materijala i onda duže ide i lakše. Svaka čast. Etno akademski orkestar, možete im se javiti preko Instagram profila, isto to je Etno akademski orkestar, ne imaju sigurno puno pa da sad lutate. Hvala ti Minja, hvala ti Stefane, želim vam puno nastupa, kao i samom sebi. To je bilo sve za danas, vidimo se sutra. Sutra je petak, jel? Tako je. Već, vikend i tako dalje. Bili ste divni, vidimo se, ostanite na RTV, uživajte, vama hvale, pozdravite ostatak ekipa. Hvala vam.